Gospodin Ciliću, sa vama već duže vremena razgovaramo o sudbini Ahambora 1. maj. Mnogo toga smo do sada rekli i kroz su mnogo toga prošli. Od proteste, promene vlasnika, jedne prodaje, druge prodaje, treće prodaje, četvrte prodaje, pokušaje prodaje, do ovoga što se događa ovih dana. Naime, sigurno smo se svi mi Piroćanci obradovali, sad govorim kao Piroćanac, a ne kao neko ko se poziva na zakon ili ne, da je Slobodna zona kao pirotska firma ponudila 127 miliona, znamo da koji je to deo od 600 miliona, ali da smo se nadali da će to proći jer Slobodna zona želi da izda pod zakup, da eventualno firma koja sada radi tamo Mercatus poveća kapacitet i tako dalje i da sve to bude dobro za Pirot i Piroćance. Čekali smo odbor poverilaca koji naravno donosi konačnu odluku s obzirom da štiti interese, da tako kažem, one druge strane. Ako uopšte postoji druga strana, a Ahambora je, da tako kažemo, nešto što je najznačajnije. Juče održan sastanak odbora na kojem ja ne umem da formulišem. Nije doneta odluka, navodno donet je zaključak. Predstavnica Agencije za licenciranje stečajnih upravnika je dostavila dopis rekavši da nema stav odbora i da ne može da se izjašnjava. Opština kao, koja ima predstavnika u odboru je poslala dopis. Tu je bio Velizar Tasić iz Privredne komore regionalne, bila je naravno Poreska uprava i bile su zainteresovane banke i predstavnika Ahambora Ljuba Sotirov. Vi ste dobili određenu informaciju. Kako tumačite, da li je ovo odluka, da li je ovo zaključak ili samo produženje agonije? Pa prema našim informacijama odbor poverilaca je doneo zaključak, ne odluku nego zaključak, da jedinom ponuđaču omogući da poboljša svoju ponudu, jer je imao i mišljenje stečajnog upravnika da je ponuđena cena znatno ispod procenjene vrednosti, da malte ne iznosi u visini 20,13 tačnije, to je malte ne u visini depozita. I na ponuđaču je sada da shodno zaključku ili poboljše imovinu, prodaju, odnosno prodajnu cenu, ili ostane pri svom stavu da je ponuđena cena od 127 miliona. Ukoliko se dođe do poboljšanja ponude, znači ponovo bi odbor poverilaca trebao da zaseda i da donese odluku da li daje saglasnost stečajnom upravniku da se imovina Ahambore proda ili ne daje saglasnost. Ukoliko se da saglasnost za prodaju nakon zaključenja kupoprodajnog ugovora, biće isplaćena konačna cena i znači budući vlasnik će preuzeti imovinu Ahambora 1. maj. Ukoliko odbor ne da saglasnost, stečajni upravnik će proglasiti ponovo neuspešnom prodaju imovine i doneće odluku da se imovina proda na neki drugi način u skladu sa važećim zakonskim propisima. U naše ruke, da tako kažem, je dospeo dopis koji je stečajni upravnik 7.6. poslao odboru poverilaca u kojem kaže da je mišljenja da je iznos od 127 miliona i suviše nizak i smatra da odbor poverilaca ponuđenu cenu ne treba da prihvati. To je prvo. Drugo, smatram da odbor poverilaca treba da da saglasnost stečajnom upravniku da organizuje i oglasi prodaju stečajnog dužnika kao pravnog lica metodom neposredne pogodbe, čime će sadašnjem ponuđaču omogućiti da svoju ponudu o 127 miliona dinara poboljša. Na ovaj način stvorit će se mogućnost i drugim zainteresovanim licima za kupovinu da učestvuju u kupoprodaji metodom neposredne pogodbe.
predlažem odboru poverilaca da odredi minimalno prihvatljivu cenu za kupoprodaju stečajnog dužnika neposrednom pogodbom u iznosu od 1.500.000 evra u dinarskoj protivvrednosti po srednjem kursu Narodne banke na dan zaključenja ugovora o kupoprodaji. Ukoliko u roku od 90 dana stečajni upravnik ne proda stečajnog dužnika kao pravno lice, ovlašćuje se za prodaju imovine stečajnog dužnika grupisane u posebne celine. Moram da kažem da ljudi iz gradske uprave se i do sada nisu slagali sa nekim stavovima stečajnog upravnika. Bilo je predloga da se AHA Mura prodaje po delovima, to vi znate. On je insistirao sva četiri puta da to bude odjednom i tako dalje. Kako komentarišete ove njegove zahteve, odnosno predloge? Ima tu nečeg što se kosi u onim standardima koje smo čitali, stoji da je stečajni upravnik neko ko je više pasivano. On ima pravo da predloži, ali nema pravo da prekorači granicu. Samo da kažem da stečajni upravnik prisustvuje odboru tako poverilaca na poziv odbora poverilaca i on može da učestvuje u radu odbora poverilaca, ali nema pravo glasa. I mislim da ovo što ste vi sada pročitali da je malo prejudicirana stvar, jer mi još uvek ne znamo kakva će biti odluka odbora poverilaca. Da li daju saglasnost ili ne daju saglasnost na ponuđenu cenu. Ako ne daju saglasnost na ponuđenu cenu, stečajni upravnik bi po standardima, a i po zakonu o stečaju, morao da oglasi prodaju neuspešnu. Kad je prodaja neuspešna, znači on može dalje za 30 ili zakonom nije tačno predviđen rok da oglasi ponovnu prodaju imovine na način koji je predviđen zakonom. Jedan od načina je, tu on navodi i neposrednu pogodbu, ali do tog načina ćemo doći kasnije kada odbor poverilaca prvo da ili ne da saglasnost na ponuđenu cenu za prodaju imovine. I kada se radi o neposrednoj pogodbi, on mora, kad predloži neposrednu pogodbu, mora da da debelo, po znakom navoda, obrazloženje zbog čega se opredeljuje za prodaju imovine neposrednom pogodbom i mora da dobije zeleno svetlo, znači ponovo saglasnost odbora poverilaca da imovinu može da prodaje neposrednom pogodbom. I ako se prodaje imovina neposrednom pogodbom, u slučaju da se predloži početna cena ili minimalna cena ispod 50% procenjene vrednosti, on mora da zatraži ponovo saglasnost odbora poverilaca. Ili ako neko od ponuđača u neposrednoj pogodbi ponudi ispod 50% procenjene vrednosti, opet mora da se traži saglasnost odbora poverilaca. Dobro, a ima li pravo stečajni upravnik, nije li prešao liniju da kaže, recimo da predloži 1.500.000 evra? Može on da predloži po standardima, on može da predloži minimalnu cenu u slučaju da je ona ispod. Ali on nije 1.500.000 evra, nije minimalna cena u odnosu na 127 miliona, to je viša cena. Pa da, ali kažem vam, on je na neki način preducirao odluku odbora poverilaca. Ne znamo mi da li će odbor poverilaca, ukoliko dođe do, prvo meni nije jasno, zaključak da poboljša ponuđenu cenu. To poboljšanje može da bude 128 miliona. Jer se slažete sa mnom? Može da bude 130, može da bude 150, može da bude i 180. Odbor tu nije dao granicu koja bi bila minimalna ispod koje neće da prihvati. Znači oni su rekli da se poboljša. Čekamo ponuđača, ako se poboljša, ponovo je na potezu odbor poverilaca. Ako da zeleno svetlo, prodaće se. Ako ne da zeleno svetlo, oglašava se prodaja neuspešnom i stečajni upravnik u skladu sa zakonom o stečaju oglašava novu prodaju, način opet koji je predviđen zakonom. Može se opredeliti da se ponovo ponovi ovom metodom, a može da ide i na neposrednu pogodbu. Ali je tu za neposrednu pogodbu opet bitna saglasnost odbora poverilaca. Vraćam se na početak da sam pomenuo pirotski interes. Ako krenete u analizu sastava
odbora poverilaca, šta kažete, Ljuba Sotirov je iz Ahamora 1. maj, Velizar Tasić je regionalna privredna komora, tu je predstavnik opštine i tu je poreska uprava. Kako komentarišete, ko je zašto zainteresovan? Ja samo da vam kažem da zakon o stečaju, kada je u pitanju sastav odbor poverilaca, jasno kaže da u odbor poverilaca mogu da budu stečajni poverioci bez obzira na visinu njihovih potraživanja. Prema tome, vi ste nabrojali, poreska uprava je po osnovu potraživanja, po osnovu poreza doprinosa i tu je, mislim, cifra negde oko 400 miliona koliko je meni poznato. To su pre svega doprinosi za penzijsko invalidsko osiguranje, PDV i ostali poreze i doprinosi. Da. Lokalna samouprava najverovatnije porez na imovinu. Tako je. Predstavnik zaposlenih je Ljuba Sotirova, ne predstavnik Ahamura. On je ispred poverioca zaposlenih. Da. Privredna komora najverovatnije po osnovu potraživanja članstva i neuplaćivanja članarine privrednoj komori. Znači, bile su prisutne i Sberbanka i predstavnik Slovenije. Sberbanka je takođe jedan od poverilaca, ali ja mislim da oni nisu u odbor poverilaca. Ne znam, ne, oni su prisutni. Zakon o stečaju predviđa da odbor poverilaca mora da ima može da ima najviše 9 članova odbora poverilaca, a može i manje, zavisno od toga kako odluči skupština, ali uvek mora da bude neparan broj, znači 5, 3, ali znači u ovom slučaju Ahamure su 5. Da bi se donela odluka, mora da glasa najmanje 3 za odluku. U slučaju da je pat pozicija, predsednikov glas važi za 2, odnosno on je odlučujući. U ovom slučaju ja ne znam ko je kako glasao, ali nije doneta odluka, nego je donet zaključak da se poboljša ponuđena cena. Tek nakon kad se dođe do poboljšanja, pretpostavljam da će možda ponuđač dati nešto veću cenu, koju ne znam, ali nakon toga će ponovo zasedati odbor poverilaca i doneti konačnu odluku. A kako objašnjavate to da nisu čuli, odnosno nisu razmatrali predlog Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, koja nema stav i koja kaže nemojte donositi odluku, odložite dok nemamo stav odbora? To je za mene malo čudno, radi se opet da kažem, to su, oni su predstavnici Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, faktički predstavlja 1. maj, onaj drugi deo. Tako je, da. Znači, to su potraživanja AD 1. maja u stečaju takođe, koji je prijavio svoje potraživanja i ja mogu da razumem predstavnika agencije da je odbor poverilaca zakazan ad hoc i da nema mišljenje svoje agencije ili oni kažu odbora, ja opet kažem agencije. Ovo je za mene stvarno neshvatljivo da ona šalje dopis da nema mišljenje, a odbor, znamo kada je otvarana ponuda, odbor je zakazan za 5 dana, za 5 dana oni su mogli da obezbede, mislim da i poreska uprava nije imala stav državnih organa. Pa čim je zaključak, a ne odluka? Znači nisu imali i prema tome ja sam, da kažem, iznenađen sa ovakvim stavom odbora poverilaca da donosi zaključak i da omogućuje da se poboljša ponuda, jer za mene je malo neprecizno šta to znači poboljšanje ponude. S druge strane, verujem da razumete i gradsku upravu koja insistira se konačno rešava problem. Pa i mi u Savezu sindikata očekujemo da se što pre reši ovaj problem, jer na birovu ima više od 600 tekstilnih radnika i očekujemo, bez obzira da li će biti kupac Slobodna zona ili neko treći, da se angažuju da preko zakupa ili ako Slobodna zona se ne opredeli da se poveća ponuđena cena, neko
treći ako se pojavi, da se uposle radnici, da radnici rade, jer će od toga imati korist i lokalna samouprava, kroz poreze, država, kroz doprinose, znači svi bi bili zadovoljni. Ovako se agonija i dalje nastavlja, jednostavno imovina se na neki način sve više i više obezvređuje, a naš je interes, s obzirom da mi u sindikatu smatramo da je imovina AHA Mure u odnosu na ostala preduzeća koja su prodavana iz stečaja potpuno bila uništena, ovamo je situacija sasvim drugojačija, i da onaj ko kupuje, kupuje zdravo preduzeće koje može odmah da krene sa procesom proizvodnje, ne mora sa svih 1200 koliko je otišlo od danom otvaranja stečaja, jer su neki našli svoje zaposlenje, rade kod privatnika, možda će se opredeliti s obzirom da je ipak 1. maj, kažem, kompanija, poznato ime, da se vrate u svoje preduzeće i da nastave normalno da rade. E sad na kraju da vas pitam ono što je najgore u svemu. Dokle ovako? Šta može najgore da se desi po 1. maj? Pa ne može ništa najgore da se desi. Znači, ja, dokle će da se ide ovako? Tu zakon nije precizan i definisan, i zbog toga što na neki način su vršene par izmena zakona, da o stečaju, rokova precizno definisanih nema, i koliko je meni poznato očekuju se nove izmene i dopune zakona o stečaju koje će precizirati rokove završetka stečajnih postupka, da stečajevi ne mogu da traju nekoliko godina. Moram da kažem da je i interes, obzirom da se stečajni upravnici nagrađuju u zavisnosti od brzine okončanja stečajnog postupka, od visine stečajne mase, da su i oni zainteresovani da se stečajni postupak što pre završi, normalno uz što povoljniju cenu, jer i od toga zavisi njihova nagrada. Da, i oni imaju neki procenat od prodaje. Sve te procente je propisala država, nisu ih oni propisali. Ja kad pogledam koliko dobijaju stečajni upravnici, a da za radnike nema ni procenat, prosto mi je neverovatno da država može toliko da nagradi stečajne upravnike, i pominje se samo jedan stečajni upravnik, dosta je bilo Radulović, međutim ih u Srbiji imamo malo više Radulovića, jer se radi o ogromnim sredstvima. Zamislite jednu zemljoradničku zadrugu koja je procenjena na 25 miliona dinara, stečajni upravnik treba da dobije nagradu od 2,5 miliona, a pitanje je da li će radnici dobiti i naplatiti svoja potraživanja u bilo kom procentu. Neka bude i 10%, radnici bi bili zadovoljni, ali uvek radnici ostanu bez svojih naplaćenih potraživanja, i ono što dobiju, dobijaju zadnju crkavicu preko Fonda solidarnosti, 9 minimalnih zarada, što trenutno iznosi oko 190.000. O plati njihove da ne govorimo. Ne, oni ne mogu da naplate i stečaj. Ne, o zaradi, o plati mesečnoj. Pa oni imaju preliminarnu nagradu takozvanu, jer o njihovoj zaradi preliminarnoj odlučuje stečajni sudija, a tek nakon okončanja oni donose konačnu odluku o nagradi stečajnog upravnika po propisanim pravilima, koja, kažem ponovo, je propisala vlada, odnosno ministar zadužen za privredu, odnosno ministarstvo privrede. Evo da najavimo, za 15 minuta je gradonačelnik Vladan Vasić ovim povodom zakazao konferenciju za novinare. Očigledno da je jučerašnji zaključak odbora poverilaca na neki način uznemirio duhove u Pirotu. Da vam kažem, lično sam se nadao, s obzirom na sastav odbora poverilaca, da će ponuda biti prihvaćena. Nisam ni u snu očekivao da će odbor poverilaca doneti zaključak da se poboljša ponuda. Ja mislim da je to prvi put. To je pravna formulacija ili nije? U zakonu nigde ne stoji odbor poverilaca može da zaključuje. U zakonu stoji da odbor poverilaca ili daje saglasnost ili ne daje saglasnost. A ovo je nekakvo prelazno rešenje, po meni, koje pitanje je da li će dati efekta, da li će slobodna zona kao jedini ponuđač
da se opredeli da poboljša ponudi. Opet kažem, to nije definisan... A ovo poboljša, kako je to pravno izraz? Ne znam, stvarno ne bi mogao da komentarišem sam zaključak odbora poverilaca. Njih najbolje je da pitate predsednika odbora poverilaca šta to znači, šta to znači i šta znači ako slobodna zona ponudi 128 miliona. To je poboljšana, za mene je to poboljšana. Može da ponudi i 100 hiljade više, znači da bude 127 miliona i 100. Da li je to adekvatno ono što očekuje odbor poverilaca ili se na neki način samo produžuje i dalje agonija oko prodaje imovine stečajnog dužnika AH Mura 1. maj.